Danas želim da pričamo o dve velike laži u vezi sa zasluživanjem. Hoću da ih potpuno razbijemo, rasparčamo, malo izanaliziramo i onda zaboravimo i izgradimo dve ili više novih perspektiva koje su oslobađajuće, bar mrvicu oslobađajuće, a ne ograničavajuće kao ovaj trenutni stav. Dakle, ovo je jedan većinski stav, jedna onako prosto misao koja je svima kolektivno se valjda uvrtela u glavu, jer postoji tako neko, pa nije to ni društveno ubeđenje, ja bih rekla više jedan društveni opšti utisak, to jest utisak koji mi upijamo iz društva, mislimo da je to tako. Tiče se zasluživanja u ovoj našoj priči o zaslugama koje mi stičemo na putu učenja i polaganja ispita. Ili ih možda ne stičemo. Kratko ću reći samo moje ime Gorana, za one koji ne znaju i koji su možda prvi put na kanalu i prvi put gledaju bilo koji moj video. Ja se primarno bavim učenjem, odnosno sticanjem novih znanja. To je fraza koja je meni daleko lepša i onako bliža srcu nego reč učenje koja je već postalo potpuno izlizana i uglavnom ga povezujemo sa nekom traumom i gard odmah dižemo kada čujemo reč učenje. Međutim, u srži cele poruke koju ja šaljem vama jeste ta vrednost znanja i želim da vam olakšam put sticanja novih znanja, naučnih znanja ukoliko ste studenti, ukoliko nešto studirate. Zato što proces sticanja znanja, odnosno proces učenja, jeste ništa drugo nego posve prirodan proces koji je dizajniran tako da teče lako i lagodno, čak uz dozu igre, uz sve onaj entuzijazam znatiželje i radoznalosti, a ne onako kako to u praksi biva uz suze, muke, anksioznosti, depresije i sve ostala apsolutno nimalo lepa i neželjena osjećanja i stanja. Tako da ja radim na vašoj emociji, na vašim stanjima, odnosno percepciji, mindsetu koji je potreban za jedno prirodno i lagano i lagodno učenje i hoću da rušimo stare neke glupe paradigme, uverenja i pravila, da gradimo nove, one koje nama pomažu, a u sve to imam gomilu zlatnih praktičnih alata učenja kojim vi dižete svoje kognitivne kapacitete, unapređujete ih i prosto učite da razmišljate. Ne samo o gradivu, nego generalno razmišljate svojom glavom, što je izuzetno bitno i izuzetno retko u današnjem svetu. Iako se nama čini da smo mi potpuno svoj čovek i da mi svoje odluke donosimo samostalno, razmislimo uvek dobro, bar dva puta, da li je to zaista tako i u kojoj meri zaista okruženje, naročito internet i mediji, koji su sada sve prisutni, nekad su mediji bili ono RTS 1 i novine, sada je sve mediji oko nas, koliko oni imaju zapravo uticaj na formiranje našeg mišljenja, razmišljanja i toka celog našeg života, pa i donošenja odluka. No, to je sada druga, dublja i filozofskija tema. Ono čime ćemo mi danas konkretno da se bavimo je to zasluživanje u učenju. Evo, prvo odgovorite sami sebi. Da li vi verujete da ste vi samim procesom učenja nešto zaslužili? Zaslužili ocenu određenu? Ili možda mislite da ste zaslužili nakon uspešno položenog ispita neku nagradu koju ćete dati sami sebi ili će vam neko drugi dati, je li tako? Ili možda nasuprot tome verujete da vi ne zaslužujete ništa kada položite jedan ispit, pa ni kad položite dva, da ćete zaslužiti tek kad se dobro namučite i diplomu donesete u ruke, a i tad je upitno koliko ste to zaista zaslužili, odnosno koliko sami sebi odajete to priznanje. Ili možda verujete da niste zaslužili da se osjećate dobro tokom učenja. Možda verujete da morate da se mučite da bi to bilo kvalitetno. Ako se slučajno osjećate dobro ili se čak zabavljate tokom učenja,
Onda to mora da je problem. Nešto radite kako ne treba. Niste zaslužili da se zabavljate, zaslužili ste da se mučite i onda tek možemo da pričamo o nekim kvalitetnim rezultatima. To je jedan čest scenario, ali neću sad njega obrađivati. Ali dobro je da ga spomenemo, iznesemo i da se o njemu dobro razmisli. Ja ga sam obrađivala možda čak mnogo više puta i u nekim drugim pričama i drugim videima. I ukoliko vas i taj scenariju interesuje, ukoliko se u njemu prepoznajete u tome da verujete da ne zaslužujete nešto lepo, dobro, kvalitetno i ne zaslužujete da se osjećate dobro tokom učenja ili da nekako nikad nije dovoljno šta god da radite, koji god rezultat imate, pišite u komentarima vaša pitanja, vaše situacije, pa ćemo onda i ostale teme razraditi. Ali danas dve laži u vezi zasluživanja o kojima želim da pričam jesu. Na primer, moram samo da postavim prvo situaciju. Ako položim ispit, onda zaslužujem da idem na letovanje. Onda zaslužujem leto uopšte ili zaslužujem odmor, s obzirom da je sada junsko-julski rok, jel tako, pa leto sledi. Znači, ako sad ovo gledate, kada ga i snimam, sledi nam leto, pa ako dobro prođe junsko-julski rok, onda sam zaslužila da idem na more. Onda sam zaslužila da se dobro odmorim. Ako ne prođe dobro, možda ja i odem na more, ali će me gristi savest, jer nisam zaslužila. I neće biti upola dobro iskustvo tog mora i letovanja, jer nisam ga zaslužila. Osjećaću se loše. Osjećaću se jadno, nisam ga zaslužila jer sam pala ispit. E, u takvim situacijama, gde, znači ovde sad postavljamo tu situaciju da mi polaganjem ispita mislimo da smo tek tad zaslužili neku nagradu, nešto lepo za nas. Dobro, znači ovo nije perspektiva, o, ako ja položim ispit, onda zaslužujem da mi tata kupi auto. Znači ne u tom smislu, nego u smislu da mi nećemo sebi da obezbedimo nagradu i nešto lepo, osim ako ne položimo ispit. Ili ćemo obezbediti, ali ćemo se osjećati loše. Pa jeste sad u ovoj situaciji gde ako položim ispit, zaslužila sam da idem na more, su dve ogromne nečitave ograničavajuće stvari. Kao prvo, samim činom polaganja ispita mi ništa nismo zaslužili. Što bismo mi nešto zaslužili i od koga smo mi to zaslužili? Ko je nama to dužan da nam nešto obezbedi ako smo mi položili ispit? I šta uopšte polaganje ispita znači? Ljudi, ja znam da je to samo reč pod velikim navodnicima, ali reči su sve. Reči su način kako se vi i mi svi izražavamo. Reči su refleksija vašeg unutrašnjeg sveta, ne postoji druga refleksija. Kako ćete vi drugčije da objasnite svetu šta je u vama nego kroz reči? Ono što mi verbalizujemo svoje misli, svoj um mi verbalizujemo. I da, jako je bitno šta pričamo. Kao što mi um možemo da pretočimo u reči, mi tako odgovarajućim rečima možemo da formiramo um na način kakav mi želimo. To nije šala, to je nauka. Moramo da pazimo šta pričamo. I mi ćemo uporno da pričamo o polaganju ispita, jebenom polaganju ispita s oproštenjem. Meni se do ovde popelo u ovih poslednjih 10 godina rada sa studentima. Zato što je to jedan formalni događaj koji ne zavisi u potpunosti od nas nikada. I treba da prestanemo da budemo fokusirani toliko, mi toliko energije i pažnje dajemo tom polaganju ispita, tom činu ispita, kao da je to Bog sam sišao s neba da on nešto tu radi i mi prisustvujemo tome. Preterujemo. Znači, ono što je naš fokus treba da bude i naša sva energija na znanju koje mi usvajamo. I na procesu, na tome kako ćemo mi to znanje da usvojimo. I to je sve o čemu treba da razmišljamo. Taj ispit će doći pa će doći. Bili mi živi ili mrtvi, taj ispit će se održati. Mi smo nebitni kad je taj ispit u pitanju. A ono gde smo mi jedino bitni je naša glava i naše znanje i naš život. Ok? Znači, tim činom polaganja ispita, to nema veze s nama. Kao prvo, znači mi ništa ne zaslužujemo polaganjem ispita. Mi možemo da kažemo da smo nešto zaslužili svojim znanjem, svojim procesom koji smo ostvarili po putu sticanja znanja, odnosno svojim zalaganjem. Jer
Vidite ovako, ako biste vi u životu voleli da budete nešto dužni osobama koje samo donesu dobar rezultat, razumete? Znači, nešto dužni. Recimo, da platite nešto nekome samo zato što vam je pokazao papir da ima diplomu. Ili biste pre platili nekome nešto ako vidite da on to nešto radi posvećeno, i radi s pažnjom i ima znanje iz toga. Znači, uvek sebe stavite i na onu drugu stranu. Način na koji smo mi došli do znanja, način na koji smo se mi kretali kroz proces, to govori o nama. To govori o nama i o našoj veličini i o tome ko mi jesmo i kakve potencijale imamo i na koji način ih koristimo. A sam ispit je ništa, položen ili nije položen. Ko sve ne polaže ispit? Možda ga platiš. Eto, opet si ga položio. A kako si ga položio? Pa platio si ga. Jesi onda zaslužio more? Si zaslužio bilo šta? Mislim, razumete? Samo se maknite više s tog položio, ne položio. I to što ćeš posle mami tamo u indeksu i babi pokazati da se hvali komšinici ili ne znam šta, ili nećeš pokazati ako si pao. Glupost, nebitno za tvoj život, za čitavu tvoju karijeru, zdravlje, psihičko i fizičko i na svim nivoima i za sve aspekte tvog života, nebitno. Nebitno u smislu potpuno sekundarno znanje i način na koji ti postupaš kroz ceo taj postupak. To je sve što je bitno tebi. Ko si ti kao osoba u tom procesu? I kakav si? Kako se ponašaš? Kako postupaš? Koliko odgovornosti primaš na sebe? I na koji način razrešavaš sve to? Da li preduzimaš nešto povodom toga ako nije išlo po planu? Da li nešto menjaš? I tako dalje, i tako dalje. To je ono što je bitno. Time mi možemo da zaslužujemo stvari. A onda dolazimo zapravo do druge. Jako, jer, razumete, ako si celu sebe dala, ako si stvarno uradila najbolje što si mogla u tom momentu i do posljednjeg dana tog ispita radila na gradivu i padneš ispit, zašto ti ne bi zaslužila da ideš na more? Zaslužuje se tvojim zalaganjem. Ti si ispoštovala samu sebe, ti si bila čovek i ti si dala svojih 100%. Ne možeš više niko ni da ti traži nego onoliko koliko možda daš. To nije bilo dovoljno za ispit. Pa, Bože moj, nije bilo dovoljno danas. Biće drugi put kad se vratim s mora. Još s punim baterijama. Razumete? Znači, mi prvi sebe vrednujemo po polaganju ispita umesto po tome koliko smo mi dali po našem zalaganju. To što naše trenutno zalaganje i naš trenutni kapacitet, ne mislim samo na kognitivni, mislim i na mentalni, emotivni, sebe u kompletu, samo možda nije bio trenutno dovoljan. I to je sve. Može misliti. Ne možemo da kažemo da mi time nismo zaslužili nešto poput odlaska na more, odnosno odmora. E sad tu dolazimo i do druge stvari, odnosno druge velike laži, a to je da mi jednostavno ni ne zaslužujemo nikakvo more. Odnosno, ne da ga mi ne zaslužujemo, nego ono se ne može zaslužiti. Nikakav odmor, koja god da vam je definicija odmora, odlazak na more, leto s porodicom, leto s momkom, leto, jednostavno leto, eto, leto i ja uživam. Gledam u nebo ptice i radim šta hoću kad hoću. Gledam serije, nebitno, celo leto. Ali šta god bila naša definicija odmora, relaksacije, letovanja, uživanja, to se ne zaslužuje. Alo, to se ne zaslužuje. To se mora. To se mora. Ako si student, odmor ti je obaveza. Obaveza. Ako si bilo koje živo biće na ovoj planeti, odmor ti je obaveza. Ako bilo šta radiš, ako bilo kad imaš neki aktivan deo dana, ako bilo kad na neki način doprinosiš svojoj porodici ili ovom svetu oko sebe, odmor ti je obaveza. Jer moraš da budeš odmorna da bi ponovo mogla da doprinosiš svetu, da doprinosiš samoj sebi, da doprinosiš porodici. Ne možeš to ako se ne odmoriš. Znači, ne može prosto. Mora. Odmor se mora. Znači, ja bih uvela obavezno more i letovanje svakom studentu i zimovanje. Nije dovoljno samo jednom godišnje i zimovanje i prolećni raspust. Ali pravi raspust. Morate da imate ventile i odmore. To shvatite kao obavezu, ne kao zasluživanje. Nije sad ja treba da crknem cijele godine da bi išla na more.
Ne, meni to more treba da ne bih crkla cijele godine ili da ako imam posla toliko da ću zamalo crći da mogu to da iznesem, zato meni treba more. I pritom, naravno, što je to deo života, životnog iskustva i jednog dana kada budete imali 80 godina, nećete se sećati ni jednog ispitnog roka, niti 90% tih informacija koje ste tad učili, boliće vas uvo za to savršeno u tim godinama i u tom momentu života. Jedino što ćete imati su sećanja na mora, na ljubavi, na prijateljstva, na doživljaje, na avanture i tako dalje. Mislim da ne moram to da vam objašnjavam kolika je vrednost takvih stvari zaista. Okej? Tako da, ne zaslužuješ polaganjem ispita. Ako nešto si zaslužio, zaslužio si svojim zalaganjem, svojim radom, svojim kapacitetima i tako dalje. A ono šta si zaslužio, nije odmor, odmor je obaveza. Ono šta mi zaslužimo time je na prvom mestu jedino važno nama sopstvena validacija, sopstvena potvrda, lično priznanje. Lično priznanje. I to treba jedino i da ti bude bitno. To jedino i treba da ti bude bitno. Ničije drugo priznanje, samo svoje. Jesi ti, jel tebe može da hvali? Ja sam bila dete koju pohvali celo odeljenje. Svaki profesor. Ja se ne osjećam dobro. Šta mi vredi to? Mogu da me hvale do sutra. Ako ja ne verujem da sam ja to dobro uradila, ako ja ne verujem da, ako ja znam da je to moglo bolje, ako ja znam da iako je to najbolje u razredu, to i dalje nije bilo mojih 100%, nego bilo mojih 50%, ja sam to ofrljila. Jeste ispalo najbolje u razredu, ali sam ja ofrljila, ja to znam. Oni ne znaju, oni me hvale, ali ja znam, iznutra znam. I ne mogu da se osjećam dobro, mogu da me hvale koliko hoće, do sutra, preko sutra. Ne mogu da se osjećam dobro. Ali ako ja uradim kako treba stvari, ako sam ja tu, ako sam ja prisutna, ako sam ja tu sa tim gradivom, i ako ja radim ono što mislim da treba da se radi, ono što ja verujem da treba da se radi, ako ja preuzmem kompletnu odgovornost na sebe i ispunim to što ja mislim da treba da se ispuni, može mene da sruši ko će na ispit. Boli me uvo baš savršeno za njihovo mišljenje, ako sam ja rešila da je to dovoljno i da je to super i da je to kako treba. Naravno, onda uvek imam izbore, ću ja i dalje da se školujem, to je da li ću da učim još da bi položila taj ispit pa da idem dalje ili ne. I onda naravno da donosimo odluke koje su onako prilično racionalne, logične i koje su uglavnom lakši put u takvim situacijama, pa da, naravno, ja ću ponovo da prođem kroz to gradivo, što malo da doradim, obnovim, pa idem ponovo, naravno da ću da idem ponovo, ali može da se desi i da ne. Ja znam ljude koji su u takvim nekim situacijama kada shvate da njihov sistem vrednosti nije isti kao sistem vrednosti tog sistema unutar kojeg su, kažu, ja ovo neću, ja na ovo ne pristajem, ja neću da budem deo ovog sistema, ja neću time da se bavim, ja neću da radim s ovakvim ljudima kao što su ovi profesori, okrene se i ode. I to je skroz okej. I to je ludo, i hrabro, i skroz legitimno, i skroz okej. Tako da, zasluge, kao što rekoh, velika kompleksna tema, ali nemojte, znači kad želite čokoladu, jedite majkomu čokoladu. Ne treba da naučite lekciju da bi jeli čokoladu. Koje su to gluposti? I kao te nagrade. Mislim, nismo mi kerići mali pa da se nagrađujemo keksićima nakon naučene lekcije. Jesi naučila lekciju? Pa bravo, eto ti je nagrada. Eto ti je nagrada, imaš znanje, šta, kakva nagrada, kakvi keksi i mora i ostalo. Keks ćeš da jedeš ako ti se jede, baš je tako hoće te željati, a na more ćeš da ideš jer moraš da ideš, moraš da se relaksiraš, moraš da se opustiš, moraš da pokloniš to sebi, da daš sebi prosto za pravo da se ne treba ti da zaslužuješ nešto. Jer zasluživanje je sada jako popularno i koristi se u nekih 1000 konteksta i sad iskaču svuda i te afirmacije, ja zaslužujem ovo, ja zaslužujem ono i sad se svi busamo u grudi, mi zaslužujemo sve na svetu. Kao prvo, ne zaslužujemo u tom smislu. Ajde malo pričamo o reči zasluga i šta znači zasluga. Zasluga znači ja moram nešto da uradim da bi dobila zaslugu za to. I to zasluga ne mora biti nikad ništa nužno. Šta je prava zasluga? Znate ono kada odlikuju neke ljude u ratu, kao imaju zasluge za to.
Ništa oni ne dobiju, mislim, ta medalja, taj orden je simbol, nije da oni dobiju sad nešto, ne znam šta, ok, negde neke države možda daju neke kuće, ali otko znam, nije bitno, ali hoću da kažem, zaslužiti nešto, znači nekim svojim zalaganjem, trudom i radom, pritom podvlačim trud ne mora nužno biti mučenje, trud ne sme biti mučenje, nego trudom, kao potrudila sam se nešto da ispadne dobro, kvalitetno i kako treba, zalagala sam se za to, posvetila sam sebe, svoje vreme i sve svoje kapacitete tome, ja sam zaslužila nešto, šta? Te zasluge su uglavnom neopipljive. Eto, to znanje što sam dobila, zaslužila sam ga. Svojom zaslugom je ono u mojoj glavi. Mojom zaslugom je to znanje u mojoj glavi. To je moja zasluga. Ja sam zaslužna za moje znanje. Eto, suma sumarum, ti si zaslužna za svoje znanje. I nema druge zasluge nikakve tu u toj priči, u tom kontekstu. I to je sve. I to je sve. I staviš stvari tako na pravo mesto. I nema više tih stega i gluposti. Eto, ko želi može i u komentaru da mi odgovori u kakvoj vezi su more ili odlazak na bilo kakvo letovanje ili bilo kakav vid nagrade ako si ti položila ispit ili nisu. Kako to veze ima, majko Božija, draga? Mislim, smešno. Sad kao nećemo da živimo zašto nismo položili ispit. Kažnjavamo se ili šta, ono. Nemamo dovoljno loše roditelje pa ćemo sami sebi da budemo još gori roditelji. Pa mislim, budalaštine. Tako da, to je to od mene za danas o zaslugama. Ima još jako mnogo tema. S obzirom da sada držim, osim one dve moje grupice iz škole učenja, sada je, znate da držim do kraja juna individualni trening, tako da evo odmah upućujem i poziv. Slobodno, ukoliko želiš da radiš sa mnom, ukoliko želiš da podigneš svoje kognitivne kapacitete na prvom mestu, znači da naučiš neke nove alate učenja, da se upoznaš s njima, da ti ja pokažem konkretno na tvom gradivu, da zajedno prođemo kroz njih po potrebi, ili nešto možda i samo kod kuće radite, nebitno, sa to kako se prosto kad zalomi i kako ja kad ocenim da se može i treba. Takođe, ako želiš prosto da zajedno postavimo taj neki, tu neku nameru, neki cilj, izbegavam tu reč, ne volim je, ali tu neku nameru, neku zamisao, šta ti želiš zapravo u procesu učenja, šta želiš sada, šta želiš da ostvariš, koji osjećaj da doživiš, razumeš, na koji način da učiš. E, i onda na osnovu toga pravimo neki sistem, tražimo neka pravila i biramo alate. I eto, zajedno kroz tri sesije, taj individualni paket ima tri sesije, dođemo do nekih rešenja, postavimo neke temelje tvog ličnog sistema učenja po tvojoj meri, koji je za taj predmet koji sad učiš, jer to može da se potpuno razlikuje od predmeta do predmeta i ne mora, kako god, nema pravila zaista. I eto, prosto podignemo te za tri stepenika više i na mentalnom i na kognitivnom nivou i onda prosto imaš potpuno doživljaj drugih učenja, efikasnije, efektnije, lagodnije. Ja bih rekla da je to najveća vrednost uvek ako mene neko pita. I eto, znači pozivam te, možeš se prijaviti mailom, ostavit ću dole u opisu videa mail. I pišeš mi da vidiš sledeće nedelje, mislim da tek ima slobodnih termina, ali eto do kraja juna svakako ima vremena bar za još jedno dve do tri osobe da primim na te individualne treninge. U svakom slučaju, tu takođe se rađa jako mnogo novih ideja, pitanja, super tema, samo eto stižem da snimim, kad stižem da snimim, pa ako postoji neka tema koja je tebi goruća ili neko pitanje, uvek možeš da ostaviš komentar u videu da vidim da li možda već postoji video na tu temu ili da obradim naknadno ponovo i to neko pitanje i tu neki slučaj ili jednostavno možeš i to da mi pišeš mailom. Tako da do narednog videa i naredne priče ili do naših individualnih treninga ukoliko mi se javiš, budi pozdravljena ili pozdravljen i ostajte mi svi lepi i pametni. Ćao!